Molitva za srpski narod. Spasi Gospode narod svoj i spasi mene. Ako ne spaseš narod tvoj i moj, a spaseš mene, ja ću se u raju osjećati u tuđini. Usliši, Gospode, molitvu pravednika tvojih Save i Nemanje, te grešni narod spasi ako je grešan. Kako si spasavao Jerusalim od neznabožaca i krivokletnika, tako spasi i Beograd od bezvernika, da se glasi spasenje od tebe, a ne od ljudi. Iznemože narod tvoj očekanje. Ne kušaj do kraja strpljenje njegovo, Gospode. Gospode, iznemože narod tvoj očekanje. Sva se zemlja prekrije trupovima vernih tvojih. Ne možemo da kopamo, da motika ne zvekne o kosti srodnika naših i ne odjekne bolno u dušama našim. Nema njive koja nije groblje, niti drveta koje nije nadvorni spomenike. Sva je srpska zemlja groblje. Smiluj se, Gospode, i spasi narod svoj. Sa mnom. Ili bez mene. A. Vladika Nikolaj Velimirović.